myself in times of trouble. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Našeg poznatog glumca i voditelja Dejana Đurovića mnoge generacije pamti iz serije za decu Neven. Njegov glas slušali smo u serijalu Opstanak, a već dugo na radio televiziji Srbije vodi emisiju subotom uveče posvećenu klasičnoj muzici koja se u novije vreme emituje pod nazivom Nedeljom uveče. Njegova priča počinje u ulici Strahinjića Bana na Dorćolu gde je odrastao. To je i njegova prva adresa u rodnom Beogradu. Zanimljivo je da je zbog diplomatske službe svog oca do 10. godine živeo u francuskom gradu Marseju. Nalazim se u ulici Strahinjića Bana. Ulica Strahinjića Bana za mene je značajna zato što sam ja tu odrastao na neki način. Došao sam sa 10 godina u ulicu Strahinjića Bana i tu živeo do neke svoje 30. godine, tako da je to onako jedan period vrlo značajan detinjstva, dečaštva i posle mladog doba. I ta je ulica naravno izgledala drugačije tada, to su neke 50. godine prošloga veka, ovako, znači vidite kako sam malo zastao i da zbunio se da izračunam da li je to baš tako davno bilo, a jeste, 50. godine prošloga veka. I onda sam ja, naravno, ovde odrastao i ovo je kraj koji volim, cenim, poštujem i to je onaj moj Beograd. Možda da priznam da ne znam preterano ceo Beograd, to je interesantno. Ja sam ovde nekako u Beogradu samo ostao kod ovog mog dela jer sam u toku kasnije u životu bio u... Tu svuda blizu, nekako Đure Đakovića, Kosovska, sada sam na Dunavskom keju, ali ono što bih hteo na samom početku da kažem, Beograd je dominantan u mom životu, međutim ja imam još nekoliko gradova za koje mogu da kažem moj. Recimo do te 10. godine ja sam živeo u Marseju, pa je to bio moj Marsej. Pa onda mogu da kažem moj Ulcinj, jer sam tamo provodio leta, pa sam onda provodio leta u Rovinju, pa moj Rovinj, pa sada u Herceg-Novom, pa moj Herceg-Novi. Svuda imam neke lepe uspomene i lepe delove grada koje volim i zbog kojih se tamo nalazim. Ali Beograd je naravno specifičan i tu sam ja odrastao i pošto sam ovde kod samog Kalemegdana, Kalemegdan je nekako nešto što je ovako jedan, mislim za sve Beograđane, pretpostavljam, a za mene posebno, jer Kalemegdan je bio izvor svega, izvor sporta pod A u to vreme. To su bili ovi sportovi tipa odbojka, košarka, tenis i sve ostale neke dogodovštine su bile na Kalemegdanu, a sada u ovo zimsko doba, pošto su zime tada bile surovije, i nije bilo ovako očišćeno, sada da pohvalim današnje gradske oce koje ovako ipak dobro čiste. Tada to nije bilo očišćeno i tada smo mogli da se sličugamo ulicama. Ovde sada tu, ako odemo posle do Kalemegdana, pokazat ću vam staze gde se moglo to raditi, da se sankamo, da se skijamo čak. Čak smo se i skijali tu što je bilo ovako dosta, jer automobila nije bilo, a mi smo leti naravno ovde mogli da igramo na male goliće koliko god hoćemo. Nije bilo nikakve opasnosti za nas tu na ulici. A inače imali smo dežurne koji bi navikali, pazi, ide auto jer ga vide od negde i onda se to nekako lepo sve spreči. Rođen u Beogradu i to sam rođen u Kraljevini Jugoslaviji i onda smo odmah posle rata, moj otec je bio u diplomatskoj službi i onda smo otišli, on je bio konzul u Marseju i ja sam tamo učio 3 godine osnovne škole i prvi razred gimnazije, pa sam se onda vratio. Marsej je jedan
divan lučki grad, onako veliki, to je, mislim, tada bila i sada možda, mislim da je to prva ili druga luka Francuske, mislim da je Bordeaux sada veći, ali dobro, to nije tako značajno. Konglomerat arapskog sveta, crnog sveta i svega, i to je za mene bio ovako jedan veoma uzbudljiv doživljaj koji sam ja posle, kada sam se ovde vratio, ja sam već bio nekako pripremljen na nešto što je drugačije viđenje. Nisam imao nikakvih problema sa drugim svetom, tako da sam na neki način postao tamo kao dečak, sam shvatio šta je to, kako to izgleda kad si u nekom svetu koji je svakojak, šaren, zanimljiv, lep i tako. A onda ovde sam došao i to je 50. godina, kada je bilo, svi smo bili naravno siromašni, to je bilo vreme kada se nije baš moglo mnogo, i sad se sećam recimo ovih zima koje sam ja ovde provodio, i onako sećam se da sam se užasno smrzavao, da je to bilo neko strašno doba, dok evo danas na ovoj nuli ili minus 1, 2 relativno spokojno stojim i pričam ovako sa vama, a tada to bilo nemoguće. Bilo je strašnih trenutaka kada sam baš, jer nije bilo, mislim, to je interesantno, nismo imali, nije bilo centralnog grejanja, nije bilo, sve smo mi to morali da idemo da unosimo ćumur, drva i tako, to su bila neka herojska vremena za nas dečake specijalno, jer smo bili ti koji smo, ja sam bio sa ocem i majkom i normalno sam bio ja taj koji će da ide u podrum po drva i ćumur i sve to da radi, da čisti, i ono što je interesantno, isto i čistili smo ispred ulice, ispred kuće smo mi bili ti koji smo čistili sneg i tako, mada nažalost nismo uspevali baš sve to da očistimo, s druge strane na sreću jer smo onda mogli da se sličugamo, to je bilo ovako nešto što je bilo zanimljivo, sa sličugama se išlo po celom gradu. Ja se sećam, ne znam da li smem to da ispričam, da sam se ja, to već onako spada u nešto što nije pohvalno i nije da slušaju mladi, ja se sa sličugama uhvatim se za trolejbus i vozim se sa sličugama od negdje, onda se vratim istom tom stazom, se vratim nazad, tako da je to bilo ovako nešto što nije baš bilo pohvalno i bilo je jako opasno, i naravno da to moji tata i mama nije trebalo da znaju, mada su jedan puta čuli od nekih prijatelja, i to je ovako izazvalo dosta polemike unutar porodice. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Mon mari en ce temps-là accrochait ses lilas jusque sous nos fenêtres, et si l'humble garni qui nous servait de nid ne payait pas de mine, c'est là qu'on s'est connu, moi qui criais famine et toi qui posais nu. Ovaj ambijent je sada sasvim drugačiji ovde. Ova moja kuća iza koju vidimo, taj strah bana 10, tako sam se, kada sam se nešto malo kasnije, kada sam odrastao i kada sam se interesovao naravno za devojčice, onda na pitanje gde stanuješ i tako, strah bana 10. Tako da je to odmah malo ulivalo poverenje i strah kod mojih mladih prijateljica i devojčica. Inače, ulica je i tada bila puna lepih devojčica, kao što je sada, s tim što su naravno bile drugo kova, drugačije smo se svi ponašali i svi smo se drugačije tu odnosili. A Kalemegdan je nešto što je u mojoj priči, ovo naravno uvek mora da bude sentiš priča, jel? Kad se priča o Beogradu i kad se priča o detinjstvu, uvek je to sentimentalno. Tu sam ja prve takozvane sportske korake, jer ja ustanem ujutru i ako nema škole, onda idem na Kalemegdan i tamo sam sve, bio sam onako relativno onako osoba koja je volela sport, i onda sam, dođem tamo, vidim neko treniraju odbojku, ajde odbojku, trenira se košarka, ajde košarka, s obzirom sam ja u to vreme, i to je interesantno, ja sam u to vreme bio među najvišima
Sada sam ja neki srednjak, moglo bi se reći, danas, a tada sam bio među najvišima sa svojih 188 cm. Mogao sam da igram i košarku i odbojku i tenis, međutim zaustavio sam se kod tenisa zato što je moj pokojni otac rekao, jer sam i fudbal relativno pristojno igrao, e sad on je rekao, ajde nećeš ti fudbal, fudbal je kao grub sport, ovo ono, ići ćeš ti na tenis, i ja sam onda prihvatio da idem na tenis i relativno sam bio dobar. I sad sam i dan danas sam rekreativac i dan danas igram na tom istom Kalemegdanu, tu na terenima odbojkaškog kluba Partizan. A počeo sam na terenima Slavije, to je sad parking i tako. Mislim, jedan divan period kada niste opterećeni nikakvim nekim specijalnim zadacima, sem školskim, koji su naravno tada izgledali vrlo ozbiljni, jer je trebalo sve to završiti na vreme, a posle kad sam se upisao na akademiju, tada kad sam se upisao na akademiju pozorišnu, onda sam morao da prestanem donekle sa sportom, jer je akademija nosila trebalo je odlučiti se tu. Tad sam bio, jer sam ja bio recimo osoba koja je možda sam mogao čak da nastavim neku tenisku karijeru, ali to tada nije bilo, sad da li smem to da kažem, nije bilo tako unosno kao danas. Tako da se nisam nešto preterano razmišljao, nego sam otišao, mislim, nastavio i završio akademiju i već dalje su neki tokovi koji su mogli da se, koji se sada prepoznaju u tome što sada radi. La Bohème, la Bohème, ça voulait dire, on est heureux, la Bohème. Dejan Đurović podelio je sa nama i sećanje na vreme kada je Kalemegdan bio glavno beogradsko stecište mladih i kada su počele prve igranke na sportskim terenima smeštenim na Beogradskoj tvrđavi. Kalemegdan je u to vreme bio, da li je dobar izraz, sportsko-rekreativni centar, a negde pekle 50-ih godina, da, bile su igranke na Kalemegdanu, na Zvezdinom košarkaškom terenu su bile igranke i to su bile najpopularnije igranke, stvarno su svirali i najbolji muzičari, pevači toga doba su tu dolazili i igrali i naravno da smo svi mi koji smo stasali za igranke, znači to znači 17, 18, 19 godina, dolazili na igranke na Kalemegdan i bilo je baš lepo i bilo je naravno u Beogradu još na nekim mestima, ali ta Kalemegdanska je bila najznačajnija i najzanimljivija. I ja, budući da sam bio tu blizu, tu iz Strah Bana, samo se popnem, pa posle svih mogućih sportskih događaja odem da se presvučem, istuširam i dođem na igranku. I sad to je za mene specijalno zanimljivo, jer sam ja tada, 57. godine, dobio ulogu u jednom filmu koji se zvao Subotom uveče i dan danas se zove Subotom uveče i imam zadovoljstvo mi je da je to jedan od 10 filmova koje smatraju najzanimljivijim filmovima u jugoslovenskoj kinematografiji. I ja sam tu igrao tog dečaka sa igranke, autentičnog tog nekog dečaka koji se zvao Milan, je bio na igranci i to je ona čuvena priča Svira odličan džez iz filma Subotom uveče, treća priča filma, gde sam ja nekakav stidljivi dečko koji se tamo nešto zaljubljuje, igra, ne zna da igra. I sad, priznam da mi to nije bilo tako lako, zato što sam ja relativno dobro igrao i nisam bio ni tako stidljiv, ali je reditelj Bogačić smatrao da ja najbolje izgledam za tu ulogu. I dobro, taj film imao dosta uspeha i ja lično sam imao tu dosta uspeha i to je sve, znači, poteklo na neki način i sa te Kalemegdanske igranke. Međutim, taj film nije sniman tu, taj film sniman u studiju, a to sad da otkrijem
mnogi to i ne znaju, a to je terasa gde je Krsmanac dole. Ta terasa je do skoro bila vidljiva. Ja sam uvijek sentimentalno kad prođem Terazijama i vidim, pogledam gore, međutim, sad je ova takozvana pametna zgrada zatvorila taj vidik i tako meni malo smanjilo to zadovoljstvo da kada prođem vidim to što je napravljeno u studiju gore u Košutnjaku i autentična ta terasa u kome se odigravao taj film Subotom uveče. Tvoja ruka mala mi stiskom veli, da srce si mi dala u času to. Na Karmegdanu su bile, sem tih igranki, tu je bilo isto zanimljivo, pošto smo mi tada, onako, dečaci, jel, i devojčice, počeli smo da se zaljubljujemo normalno, i bilo je, pošto nije bilo nekih, to je bio problem jedan u stvari, ako dođeš na igranku, onda ne možeš da osvojiš klupu na Kalemegdanu, jer klupe su bile jako važne. Tako da smo imali neke klince, smo najmili klinca nekog koji bi recimo već oko 8 sati išao da zauzme klupu neku i onda bi on dežurao, to je mogao da dobije neki dinar od nas koji smo kao imali pretenzije da ćemo tu posle igranke doći sa devojkom i imati svoju klupu i sedeti i grliti se, i to su već ovako zanimacije koje su bile zgodne, jer je to bilo ovako, to je bio izlaz, to je bio onako celokupni večernji izlaz. Inače, na igrankama, nažalost, bilo je često nekih ne baš dobro lepih scena, događale su se i neke tuče, malo su se krajevi tukli, Dorćol, ne znam, Dušanovac, mislim, to su tada bila Čubura, to su bile male ekipe, s tim što na sreću nisu bile tako dramatične tuče, nije bilo nikad se skoro, zapravo ja znam da se nikad nije dogodilo da se tu pojavljivali, ne znam, noževi ili nešto slično, ali su bile tuče, ne može da se prenebregne to da je tu bilo, u ovim mojim uspomenama, bilo i toga. Ja nisam bio iz grupe onih koji su se tukli, nego sam bio pre iz grupe onih koji bi pobegli ako dođe do nekih sporova. Sećam se, jedan put sam igrao sa jednom mojom drugaricom koja je jedno veliko ime napravila posle, i ona, to je bilo vreme kada je stigao najlon, i ona je bila jako atraktivno obučena sa tri sloja najlona, onako sa lepim grudima, sve se to malo naziralo i tako, i sad ja igram sa njom, a odjednom vidim da se oko nas pravi grupa onih koji puše, pljuckaju i gledaju, i ja kažem, preko, slušaj, promenit ću ime Milice, ovde ne osjećam, a ona, mi smo bili vršnjaci, imali smo onako neko, znate, ono, simpatije obostrane, međutim, ona je bila jako zgodna, atraktivna, a ovi su okolo bili sve onak 2-3 godine stariji, taman, da, i se onak, ja reko, šta ću, reko, slušaj, reko, ja ću prvi da zbrišem, ti ćeš lakše, tebe, reko, neće dirati, ne. I onda sam tu u nekom, igrajući ovako, ne znam šta je bio, neki foxtrot, to se tako tada zvalo, i ja sam onako kažem, rekao, samo evo, nešto u njoj tu, i odem, i sad, i onda ovi gledaju, šta je, gde, pobeže nam klinac, i onda se i ona, naravno, nju nisu je dirali, nego normalno ona sa drugaricom, došla kod drugarice i posle se izvukla, tako da je to bio ovako jedan dosta ozbiljan trenutak koji sam nekako tada, evo sad naravno toga sećam sa osmehom, ali onda to je bilo onako, bilo je, zort je bio onako, mogu sam da ne prođem tako dobro. U
blizini Kalemegdana, u ulici Cara Dušana, nalazi se i prva Beogradska gimnazija, u kojoj je Đurović proveo najveći deo svojih gimnazijskih dana. Ja sam bio u prvoj muškoj ili prva Beogradska, ne znam sad kako se zove prva Beogradska, to je sad najstarija gimnazija. I mada sam menjao dosta gimnazije u Beogradu zbog toga što sam, kada sam se vratio to iz Francuske, onda smo negde stanovali levo-desno, pa sam prvo išao u pola razreda u drugu mušku, pa u treću mušku, to je tamo kod Svetića sada, jel tako se kaže sada, jel? Pa sam posle išao u prvu mušku i tako da imam dosta sveta poznajem. Tu iz moje škole, ja sam bio predsednik dramske sekcije u školi i to je bilo onako dosta zgodno, jer su me ovi ostali predmeti, što će reći matematika, fizika i hemija, tu su me onako malo propuštali. Sećam se da mi je profesorka iz matematike, ja izađem i sad ona me pita i to nešto, ja tu nešto se mučim, vrtim se, nešto pričam, ja kažem, rekao, profesorka, mogu da ja odrecitujem jednu pesmu, sam tada lepo recitovao Puškinovu. Ona kaže, jao, ajde. To, i onda prosto izvinjavajući se ostalim đacima, pa moram da mu dam tri kako lepo recituje. Tako da sam tu na tu temu se izvlačio. Inače smo mi u toj dramskoj sekciji bili smo, ne znam, niko sem mene nije otišao u glumce. Dobar komentar. Nije klasika je bio komentar ovog gospodina koji je prošao. A sad pričamo baš klasiku, ali drugog tipa. Ono što bi bilo zanimljivo, da je recimo jedno ime koje je ovako jako značajno, sigurno naš najznačajniji reditelj danas je Dejan Mijač. On nije bio u toj gimnaziji, on je završio Valjevsku gimnaziju i on je nešto stariji, on je već bio na pozorišnoj akademiji. I onda, pošto smo mi u nekom daljnem srodstvu, ja sam ga zamolio da dođe da nam režira, i to je sad istorijski zapisano, da je prva režija Dejana Mijača u Beogradu bila u prvoj Beogradskoj gimnaziji. Sećam se prosidba Antona Čehova, tako da je to bilo nešto što je ovako zanimljivo kao taj poem. E volavo, volavo felice, più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Teo bih da se vratim na Kalemegdan. Na Kalemegdanu su, sem tih, na Kalemegdanu danas, kada prođem tih, evo sada već, boga mi, dobrih 50 godina, a ja sam nastavio da igram tenis, igram tu tenis, leti, i ono što, zašto kažem Kalemegdan, koji je toliko značajan, utkan u sve pore Beograda, istorijski, geografski, kako god hoćete, taj čuveni pogled od Pobednika dole, Ušće, Sava, Dunav, te ideje koje dobijete kad se penjete uz Dunav, kad se penjete u Savu ili silazite dole. Sada mi kada igramo tenis, i sada poslednjih 2, 3, 4, 5 godina, veliki broj turista dolazi na Kalemegdan, ali baš onako ozbiljan broj turista, tako da to nama je to jako, jako zanimljivo, jer onda i jedan punkt im je tačno tamo, to su pred onim vratima tamo, mi stanemo, sad čekat ću da prođe grupa, dobro, ovih, tako smo i mi prolazili svoje vremeno, i onda posmatraju nas, i ja mislim da smo moji partneri je Dejan Pataković, sa njim najčešće igram tenis, onda dođu i slikaju nas, onako, mi smo na neki način postali isto tako nekakav znamenitost grada, uslovno rečeno, jer tu igramo tenis, onda se oni začude, vide dva ozbiljna gospodina, a onda čujem vodiča koji im kaže, znate, mi smo zemlja koja ima Đokovića, Jelenu Janković, Anu Ivanović, a mi onda vičemo, ima i Dejana Đurovića i Dejana Patakovića.
oni nas slikaju, pogotovo Japanci kad naiđu, znate, Japanci, ono nema koji nema neki mali aparatić i sve na slika, tako da ne znam koliko to onda ostane tamo ako oni to pokazuju, tenisere ovdašnje, to malo ne izgleda baš onako, kao, mada igramo pristojan tenis, mislim sad. A imam tu jednu dobru anegdotu, kad je moja čerka polazila, to zašto toliko pričam o tenisu, kad je moja čerka polazila u školu, u osnovnu školu, i onda ide se kod psihologa, znate, ono, kao da se vidi nešto dalje kao već za školu, i sećam se, ja sam je odveo i pita je psiholog, nisam ja tu, nego mi on posle priča, pita je, kaže, šta ti radi mama, tata i tako, ona kaže, mama je profesor, i to, a kaže, šta radi tata? Kaže, ona ćuti, ništa ne, pa kaže, i sad čovjek, taj gospodin, kaže, pa jel tata nešto priča na radiju, jesi ga videla na televiziji, jesi nešto čitala njegov i tako dalje, a ona gleda, kaže, tata igra tenis, jer je to detetu od 6 godina bilo najatraktivnije, i sad to donekle malo i mene objašnjava kao na neki način jednog, ja kad hoću sebe da pohvalim, da kažem kako sam zanimljiva ličnost, da kažem da sam radoznao, a kada hoću sebe onako da budem nešto objektivniji, da kažem ja sam svašta. To priznajem, evo, pa neka svako će prema onome što je čuo o meni i video odlučiti kako će me vidjeti. Možda i iz ovog teksta isto pretpostavljam da će moći nešto da izvuče neko objašnjenje. Sa Dejanom Đurovićem zastali smo i u Knez Mihajlovoj ulici ispred zdanja u kome se pre Drugog svetskog rata nalazila čuvena robna kuća Mitić. Našem sagovorniku ova zgrada je važna pošto se tu nalazila i katedra za glumu Pozorišne akademije, gde je diplomirao u klasi legendarnog glumca, reditelja dramskog pisca i profesora Mate Miloševića. Ja sam upisao akademiju koja se zvala Pozorišna akademija, i to se dogodilo 56. godine. Moj pokojni otac je želeo da studiram pravne nauke, znate, ono, Crnogorac, on pravnik i tu nema šta, mora da se nastavi sa pravnim naukama. I ja sam se, on je već tada, nažalost, nije više bio živ, ja sam se upisao na prava, ali sam se upisao i na Pozorišnu akademiju, na neki način sam ispunio njemu obećanje, ali nažalost prava nisam završio, mada sam se neko vreme trudio, ali to je nemoguće. Nemoguće je bilo, bar ja nisam uspeo, naravno nije nemoguće, ali ja nisam uspeo da završim i prava i Pozorišnu akademiju, jer me Pozorišna akademija ponela, pogotovo što sam već 57. znači posle godinu dana već sam bio u filmu, u tom filmu u kome sam pričao, Subotom uveče. Taj je film onako bio prekretnica, jer su se do tada snimali partizanski filmovi, a to je bio prvi urbani film koji se pojavio u Jugoslaviji i naravno izazvao veliku pažnju, veliko interesovanje, svuda po svetu je prikazivan i kao film koji je razbio kao neke sheme do tadašnje. A ja sam 56. upisao akademiju i sećam se mojih dragih prijatelja, nažalost, neki su pokojni, to je Vlada Popović, sjajan, lepi glumac, Maja Čučković, naša draga Dubrovčanka, koja je isto, nažalost, pokojna. A od onih koje sada svi znamo, moj kolega na klasi je bio Bekim Fehmiju, koji je postao i hollywoodska zvezda. Dakle, imali smo predstavnika i u Hollywoodu sa naše klase. Đorđe Nenadović je i dan danas jedan od najpoznatijih radio voditelja, inače filmski glumac. Tako da je to bila ovako jedna dobra klasa, ali najviše o kome bih želeo da kažem nekoliko reči, o svakako najznačajnijoj osobi u pozorišnom svetu, to je bio Mata Milošević, to je bio moj profesor, to je bio jedan dragi gospodin, onako
zaista onako sa svim mogućim manirima. Tako da sam sad skoro pročitao kod Gorana Markovića u njegovoj knjizi Male tajne, vrlo je lepo karakterisao Matu Miloševića, kaže, čudim se kako je on sa takvim habitusom opstao u i kako su ga prihvatali u tom trenutku, pošto je to bilo vreme sasvim drugih ljudi i drugog kova, a Mata je bio jedan gospodin onako par excellence. Ovde je zanimljivo mi sad da vidimo akademiju. Akademija je u stvari bila predratna kuća, robna kuća Mitić, čuvena kuća Mitić. Posle rata mi smo imali gore na vrhu akademije nekoliko učionica, tako da je to zanimljivo da smo se mi već pripremali za ovo doba, za ovo doba tranziciono, kada ćemo moći da iz glumačko-umetničkog pređemo u svet kapitalizma, koji se danas, nažalost, ovih dana malo ljulja. Tako da, mislim, ne znam zašto sam rekao nažalost, ali prosto se ljulja. Ja nemam ideju kako će se to sve dalje odvijati i završavati. Međutim, samo još da kažem da je Pozorišna akademija, posle kad sam ja diplomirao, onda nekoliko godina posle toga, ona je postala Akademija za pozorište, film, radio i televiziju. I onda sam ja rekao, e pa to meni treba, jer sve te discipline sam upražnjavao i dan danas ih upražnjavam, što će reći, radio sam na radiju, koja mi je onako jedna značajna kuća u kojoj dan danas radim, na televiziji koja se pojavila 58. godine, gde radim i dan danas. Na filmu više ne radim, ali sam radio nekoliko, imam jedno oko desetak filmova, od toga značajnih dva ili tri. I u pozorištu, naravno, bio sam u Narodnom pozorištu, u pozorištu Boškog Puha i jedan veoma zanimljiv period sam proveo u ateljeu 212. Posle prve uloge u filmu Subotom uveče, Dejan Đurović igrao je u 15 filmova i serija, posvetivši se mnogo više voditeljskom pozivu. Neke tekstove potpisuje i kao scenarista, a kad je reč o njegovim ulogama, ne možemo da ne spomenemo 60. godina veoma popularnu seriju Kad sam bio vojnik, kao i izvanrednu dečiju seriju Neven, u kojoj je igrao Čika Petronija i voditelja Daštanja. Ovaj serijal za decu, zahvaljujući modernim tehnologijama, rado gledaju i nove generacije. Ovde bih mogao da pričam o Nevenu, jer je Neven serija koja se pojavila negde 72. treće, bila i ono što je zanimljivo, te prekretnice. Prvih 13 emisija je bilo crno-belih, a sledećih 13 emisija u boji. Onda možete misliti onako, još samo da smo prvih 13 snimili Neme, to bi bio pravi ovaj put Nevena. Dakle, pošto on ima one Neme scene, onako što je to, tu zaista treba istaći dva značajna imena koja su radila taj Neven, to je Mila Byford i Timothy Byford, Mila kao scenarista, dramaturg, i Timothy kao takođe scenarista, dramaturg i reditelj. Tako, on je uneo nešto što je, i tu se napravio sjajan spoj, i on je doneo tu iz te engleske kulture taj bebop neki, i sa Čikajovom Zmajom, sa divnim našim pesnikom, napravio jedan takav kolaž od tih 26 emisija, da mi se čini, naravno, ja sam malo pristrasan, ali mi se čini da je to i dan danas stoji i da je to i dan danas ljudi, deca specijalno, vole da gledaju i da uživaju u tome. Dobru knjigu ja vam vrlo rado čitam. Sad što vam ne razumem, to starije. Pitam. Odgovor je tačan. Čista usta, verna ruka, uštedeće stoti muka. Ako je teško lepo govoriti, nije teško poslušati i lepo ćutati. Onda ćuti. Ko šećer jede, izgubi zube. Ko proju seje, vrapci ga ljube. Bravo!
Na snimanju je bilo fakat zabavno, bilo je zabavno. Naravno, manje zabavno, pogotovo kad vas pogodi neko jaje, onako u trenutku kad niste baš potpuno spremni da otkrijem da su jaja uvek bila malkice slomljena, onako bi ih malo slomili da nam se baš ne razbiju o glavu. I tu smo onako najviše, svi smo stradali od tih jaja i od tih, ja sam više i od torti stradao jer sam upadao u torte. Ali bilo je scena gde smo se onako baš i propisno okupali, pali u neke rupe. Ja znam da recimo da sam snimao jednu scenu gde propadam kroz sa tavana, padam niz stepenice tavanske. E sad naravno moram da otkrijem da je to uradio moj dobri prijatelj Bata Kameni, jer čuveni kaskader koji je to uradio tako izvanredno da ja kad gledam ja se stresem. Jer prvi deo pada, ja padnem u nešto što je samo neki pola metra, a on pada niz stepenice. Rekao, to je zaista nešto ovako što vas uzbudi, uznemiri, jer identifikujete se. Pogotovo što ste sekund pre toga vi i onda tamo padnete i to je ovako neka od scena. Kao mlad glumac, Dejan Đurović najpre je dobio angažman u Narodnom pozorištu u Beogradu. Kasnije je igrao i u drugim teatrima, a najduže se zadržao u Ateljeu 212, ispred kojeg smo i zabeležili ovaj segment razgovora. Malo pre sam napomenuo da se moja akademija, kad sam ja završio, da su je preimenovali u Akademiju za pozorište, film, radio i televiziju. Sada je to Fakultet dramskih umetnosti, da znamo o čemu se radi. Ja sam pozorišnu karijeru počeo 58. godine u dnevniku Ane Frank, koji je režirao dr. Hugo Klein. Tamo sam je bio Petar, dečko koji je bio dečačić od 14 godina. Ja sam tada već imao 18-19 godina i bio sam izđikljao i sećam se da su mi se uvek na sceni kada bi moja majka u komadu koju je igrala Marica Popović rekla, ajde ti mali, a onda su svi, cela sala bi se smejala kao ja, jedno 1,80 m, onako kao šta mali, u kratkim pantalonama, ali sam imao ipak nekakav lik koji je bio dečački i to je bio moj početak pozorišni. I tu sam ostao, još sam bio na akademiji, student, i tu sam ostao 3-4 godine, igrao u još nekoliko komada, nekih zanimljivih, manje zanimljivih. U svakom slučaju, ja sam tu počeo i onda sam prešao u pozorište Boško Buha kada sam diplomirao. Bio sam u pozorištu Boško Buha koje je danas veoma značajno. Tada je ono isključivo igralo dečije komade i onda sam ja tu bio dve godine, čini mi se, dve sezone. I kako sam u jednom trenutku osetio da prosto nekako nije to bio prostor za mene, jer nisam bio, tada sam već bio onako zreo, stasao, nisam bio ni da igram oca, ni da igram dete, ni da igram, ne znam, neke karakterne uloge, jer sam imao jedno onako lice koje nije imalo neku naročitu karakteristiku, bar se tako meni čini. I ja sam otišao, a tada se pojavila televizija onako u svom nekom svom naletu i zaletu i ja sam onda prihvatio da učestvujem u prvom kvizu koji se pojavio na našoj televiziji. To je bilo 64. ili 65. godine. To je bio kviz koji se zvao Da ili ne i sad ću vam reći kako je zanimljiva ekipa tu bila. Bio je Mića Orlović, bio je Đuza Stojiljković koji je danas ovdje u Ateljeu u pozorištu, bio je Minja Subota, bila je Lola Novaković i ja sam bio, dakle, pet voditelja je vodilo taj kviz koji je bio veoma zanimljiv, tako mi se bar čini sada, jel? I onda smo se svi otišli na razne strane. Mića Orlović postao superiorno najznačajniji voditelj kviza i voditelj uopšte televizijski. Đuza Stojiljković, sjajan glumac. Minja Subota koji se opredelio nešto između dečijih programa, pevanja i tako jedan mnogostruko zanimljiv čovek
Lola Novaković, znamo da je to bilo jedno od naših najvećih imena zabavne muzike. I ja, eto, to ćete sad sami odlučiti šta sam ja, jer to stalno ponavljam, da sam se tu stalno lomio između svih tih disciplina koje su mi se pružale. U ateljevu 212 Đurović je debitovao još 60-ih godina, a 90-ih se na scenu ovog pozorišta vratio na neobičan način. Sad bih hteo da kažem da sam jedan vrlo lep period proveo ovde u ateljevu 212. Ja sam tu još igrao 63. četvrte godine u jednoj predstavi koju radi moj profesor Mata Milošević, Balkon, Žana Ženea. Međutim, ovaj period od 1990. do 2000. godine ja sam proveo u ateljevu ne u stalnom angažmanu, ali u nekoj vrsti stalnog honorarnog angažmana, jer sam, kad ste čuli od 90. do 2000. shvatili ste naravno da je to bilo ono, po meni, a po svakome, najgroznije vreme u ovom našem prostoru, u mom Beogradu. I ja sad hoću da kažem koliko je to mene, kako mi je to na mene, u suštini hoću kažem da mi je spaslo dušu tih 10 godina u pozorištu, jer atelje 212 i uopšte pozorište, specijalno možda atelje, ima posebnu atmosferu. I kada vi radite komade, kad ste u društvu vaših prijatelja, kad su to ljudi koji na sličan način misle, kad je tu jedna uvek bila dobra atmosfera, atmosfera onoga lepoga, išlo se ka boljem. Mislim, unutar tih svih ljudi su bili, svi ti ljudi u ateljevu su bili, ajde sada upotrebim izraz, da su onako gledali na stvari pravilno, čisto, demokratski. Dakle, ja sam tu do 2000. i neko oslobođenje te 2000. doživeo baš ovde u ateljevu, jer sam u ateljevu ste mogli da, prvo dok spremate komade, znači u drugim ste prostorima, razmišljate o tim delima, razmišljate o tim piscima, spremate se. Diskusije koje smo mi tu vodili bile su uvek zanimljive, uzbudljive, plemenite. I čini mi se da sam ja u tih 10 godina u ateljevu, da sam se prosto, i pored svega užasa koji se događao oko mene i oko nas, da me to donekle spaslo. Me to, hajde da ne preteram, ali dobro, spaslo dušu. Eto. Kako kaže Dejan Đurović, ovo je tek delić priča koje bi mogao da ispriča o Beogradu. Ovu, jednu od mogućih Đurovićevih pripovesti o rodnom gradu, zaokružuje ispred zgrade Radio Televizije Srbije, gde je i danas aktivan kao autor i voditelj emisije Nedeljom uveče. Nije slučajno što je to baš deo zgrade koji je uništen u bombardovanju 1999. Evo sada jedan moj segment mog Beograda vezan za film i televiziju. A to je neka tamo opet daleka, naravno stalno uvek moram da kažem daleka, 57. godina. Ova zgrada iza nas, to je sada poznata kao Berdareva, dobro i dalje je poznata kao Berdareva, i tada se zvala Berdareva ulica. To je bio studio Avala filma i upravna zgrada Avala filma, i ja sam tu 57. godine došao na probno snimanje za film Subotom uveče, i tako se tu na neki način ta zgrada mi se onako značajno urezala u pamćenje, i jer sam i nastavio tu da radim, i dan danas u toj zgradi nešto se radi, sinhronizuje, snima se, tu su studija. I ja sam posle tog filma nastavio i da, pošto je posle izvesnog vremena kad se pojavila televizija, tada još nije bilo televizije, televizija nije, pogotovo nije bila tu, nego je bila na sajmištu, ali evo sada je stigla i da bude tu. Ali ono što bih hteo da, vezano za tu zgradu, da kažem,
Tu su studije, kao što rekao, gde sam prvi put stao pred kameru, ali filmsku kameru. Izvinite. Ovo je ovako lepa slika, pretpostavljam da će to dobro da izgleda ovo sada kako je sneg pao. Ja sam, evo sad sam ovako pun nekih emocija, jer svi znamo šta se tu dogodilo u toj zgradi, to se sada i vidi na ekranu, čini mi se. Ja sam tu snimao mnoge stvari, a ono što bih hteo da ponovim i da kažem, ja radim jednu emisiju koja i dan danas postoji na televiziji na RTS-u. To je emisija koja se sada zove Nedeljom uveče, a zvala se Subotom uveče, u stvari je nastavak Subotom uveče, Nedeljom uveče. Mi smo sada u 20. godini emitovanja te emisije. Tu ću pomenuti da smo je napravili urednica dr. Snežana Nikolajević, Aleksandar Mandić i ja. Sada sa mnom radi, mesto Mandića radi neko vreme Miša Vukobratović, a sada radi Miško Milojević. I to je jedna emisija ovako koja uživa jedan veliki ugled. I reći ću šta se to dogodilo 99. godine, usred rata, usred bombardovanja, mi nismo prestali da radimo emisiju. I mi smo je u aprilu mesecu, čini mi se u aprilu mesecu, pošto smo išli sa raznih mesta, išli smo emisiju ovde iz ovog studija, dakle u sred bombardanja, u sred onih raznih sirena i svih tih čuda, mi smo išli direktno iz tog studija tu emisiju. I zašto to sada pričam? Zato što, kao što vidite i kao što znate šta se dogodilo 99. godine, kako je to bombardovano, i to je nešto što i ti nesrećni ljudi koji su tu bili, te moje kolege i ti moji prijatelji, i ja ću vas sada zamoliti da ja ćutim. Da ćutim minut jedan u znak poštovanja svim tim mojim dragim kolegama i kao nešto što me uvek užasava kada se setim toga i što je zaista neprimereno što se dogodilo, da su ti ljudi tako grozno stradali. Ali eto, i to je moj Beograd i to je sve nešto što sam doživio i što preživeo. I hvala vam što ste me slušali i pratili u ovoj emisiji.